Prvomajski cvet trenutno ima preko 320 deteta i to je veliki broj dece u odnosu na pre dve godine. Trenutno nemamo dovoljan broj ni vaspitača ni medicinskih sestara. Moram da kažem da čak imamo ovoj potrebe čak više i za medicinske sestre nego za vaspitače, jer mi imamo veliki broj jaslenih grupa. Za ove dve godine još dve nove formirane jaslene grupe u kojima treba da rade baš medicinska sestra vaspitač. Mi ih nemamo dovoljno, imamo samo 7 medicinskih sestara, s tim što naravno treba će nam i vaspitači. Ukoliko završimo drugi sprat u Prvomajskom cvetu, dobit ćemo 4 radnih soba, to su već nove 4 grupe deteta, i treba će nam sigurno više od 10 vaspitača, naravno i medicinskih sestara, s tim što imamo potrebu i za kuvarima, jer sve se to proširuje.